Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka. Opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Fotografiji je moj otac sa svojim roditeljima. Desno je njegova majka Angelina, po kojoj je ovaj objekat dobio ime. A sve ostalo je istorija o počecima ruralnog turizma u Srbiji i jednim od njegovih rodonačelnika, porodici Vidaković, koja već četvrt veka uspešno širi gostoprimstvo sela Kušići, nadomak Ivanjice u domaćinstvu Vila Angelina. Uživajte u priči o njihovoj turističkoj ponudi. Selo Kušići i domaćinstvo Vila Angelina nalazi se na padinama planine Javor. Za one koji dolaze iz Beograda, najkraći pravac vodi autoputem Miloš Veliki i dalje pravcem preko Arilja i Ivanjice, sve do izlaska iz Ivanjice, gde je potrebno da se na kružnom toku isključite u smeru ka Sjenici. Odatle vas čeka još 25 km uspon na krivudavim putem do današnjeg odredišta, koje je označeno u samom centru sela Kušići. Razdaljina od Beograda je 233 km, a našoj ekipi je trebalo oko 3 sata vožnje. Bavimo se seoskim turizmom punih 6 godina i tek sad stigo smo kod jednih od njegovih osnivača u Kušiće. Sram nas bilo. Vidakovići, dobar dan vam želim. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli. Tu smo sad da ispravimo grešku, a vas, domaćine Stojadine, da zamolim da predstavite članove svoje porodice. Dobro, vi mene došli. Do mene je supruga Anka, sin Rajko i snaja Dušica. Ima jedna stara pesma koja sjajno opisuje okruženje vašeg domaćinstva. Kod nas se kaže, oj mučnu mučan li si, oj javore jadan li si, oj golio gola li si, teško nama među vama. Vidim, mnogo vam je teško. U tom duhu ide i posluženje dobrodošlice. Jest. Anka, čime ćemo se okrepiti? Pogaču koju je napravila moja snajka. Rakiju i med sa ovih prostora. Pa može li bolje? Ne može. Ma da li je to lisnata pogača? Jeste. Hoćemo da se poslužimo? Naravno, izvolite. Rukom, jel tako? Rukama, da. Evo parčence s kraja da ne pokvarim izgled. Pogledajte kako se žuti. Jest. Što ima ukus. Ko neki kolač da jedem. Da. Nema, to snajka kad umesi. Ne može da pogreši. Hoćemo i med na pogaču. Obavezno, obavezno. Med sa Javora. Da. Sad ide ovaj rat. Jao, pa samo ovde ima 20 lekovitih biljaka. Sigurno. U ovoj kašičici. Sigurno, to je najmanje. To je med Vladete Nestorovića, našeg rođaka. Pohvalite ih. Hoćemo. A onda da nazdravimo i za njih. Domaća rakija obavezno. Da li ima neka specijalna zdravica? Pa ima, evo, dobro mi došao da se zdravim. Domaćini, žive li vi meni?
Sve u zdravlju i veselju. U zdravlje. Živeli, živeli. Au! Ma idi bre. I otišao sam, al u visine. Ovo nije rakija, već lek. Kao lek. Naročito izotrap. Onda da se lečimo danas. Da. Šta mislite? Ništa. Kako smo po dolasku doživjeli renesansu duha i tela, sad je red, Rajko, da nas upoznate sa smeštajem koji postoji više od 2,5 decenije. Može. Pratimo vas. Domaćine, na ulasku smo u smeštene jedinice. Opa, pa vi imate 4 zvezdice. Da, to je prva kategorija, seosko turističko domaćinstvo Vila Angelina. 12 soba, 28 ležajeva. Da pogledamo kako izgleda hotel sa 5 zvezdica u seoskom turizmu. Izvolite. Prva jedinica je sa bračnim ležajem. Jeste, to je sa bračnim ležajem. Imamo 5 ovakvih soba. Ovo možda bude pomoćni ležaj, mada. Taman za roditelje sa malim... Da, sa malim detetom i tako. Sviđaju mi se ove sunčane boje. Pa jeste. Trudimo se da napravimo prijatnu atmosferu. Svaka soba ima svoj kupatilo, tuš, kabinu. Imaju peškiri, fen, ovaj ketler za toplu vodu, za kafu, mali frižiderčić, internet. Televizija. Televizor, da. Da pogledamo i drugu jedinicu. Ovdje su trokrevetne sobe. Ima jedan francuski ležaj plus jedan. Ova soba ima i plus ovaj pomoćni ležaj. Isto je opremljena kao prva. Jeste, sve je isto, da. A sad soba koja najbolje prikazuje u kakve smo lepote došli. Evo, da. Ovo je ista soba, ova nema pomoćni ležaj. Kroz prozor vidite obronke Čemernice i planina Mučanj. I to u zlatnu jesen. Ona stena tamo, to je planina Mučanj. Ovo je dole ispod naše imanje. Ima tu 3-4 hektara. Imamo svoj izvor na početku šume dole. Bože dragi, šta priroda može, to ne može niko. Pa, ja sam se zaljubio. Slika govori više od reči. Ko želi mir i tišinu, ovo je savršeno mesto. Krajolik za opuštanje. Jeste. Moram da priđem. Da. Domaćine, spustili smo se na donji nivo. Tu isto imate više jedinica. Jeste. Ove sobe u prizemlju, znači imaju ovaj tren terasu. Imamo 2 sobe sa razdvojenim ležajevima i 4 sa francuskim ležajem. Cveće još nije pobeglo od jeseni. Jeste. Leti to bude sve puno. Ne vidi se terasa od cveće. Tako. Kroz cveće u enterijer. Da, svaka soba ima kupatilo. Ove su nešto malo manje sobe. Imaju terasu ispred. Malo ljudi provodi vremena u sobi. Koriste svaki moment za šetnju, za uživanje u pogledu, u prirodi i tako. Kako se grejete? Grejemo se centralni bojler, centralno grejanje za sve sobe. Grejemo se na drva, imamo svoju šumu. Imamo još jednu sobu sa savršenim pogledom. Ovde su 2 samca. Jeste, 2 samca. Mogu i da se spoje po potrebi. Dođe 2 pa izađu kao jedno. Jeste. Bilo je i toga. Bilo je, naravno. Pa kad su inspirisani ovakvim pogledom. Jeste. Rajko, gosti imaju i ovaj zajednički prostor. Da, ovo je jedna zajednička prostorija za ljude koji hoće sami da skuvaju kafu, čaj, vole da porane u 6, ponesu kafu u livadu dole da piju ili na terasi. Također ima i jedna biblioteka ovdje ko želi malo da pročita nešto, brošura iz turističke organizacije. Da se inspirišu sadržajima okoline. Jest. Evo, turistički vodič opštine Ivanjica. Ovo je sjajno za pešačenje, planinarenje i biciklizam. Kulturno-istorijsko nasleđe. Kod vas se baš uživa. Da. Domaćine Rajko, imate lep smeštaj, ste u divnom delu Srbije. Koliko gosti treba da izdvoje za smeštaj ili za pansionsku ponudu? Pa, kod nas cena noćenja s doručkom je 2.150, polupansion je 2.950 i pun pansion 3.550. To je jako povoljno.
Pa eto, moramo neku cenu naći da bi dolazili ljudi i tako. A popusti za decu? Deca od 3 do 10 godina imaju upola cene plaćaju. Sjajno. Ispod 3 godine ne plaćaju ništa. Ne plaćaju ništa, da. Opremljeni ste sredstvima komunikacije. Jest. Imate zavidno iskustvo, pa možete da procenite za koga je Vila Angelina najpogodnija. U Vilu Angelinu leti više imamo stariju populaciju koji ostaju i duže, i po 10-15 dana i više, dok zimi imamo uglavnom porodice sa decom. Ima dosta i stranaca, negde od marta do oktobra, mahom na jednu noć, na putu za Crnu Goru ili Albaniju, prenoće ili u povratku, tako da ima iz celog sveta gostije bilo. Svi su dobrodošli. Svi su dobrodošli, da. Na ovoj slici je kafana koja je izgledala pre 150 godina. Bila je pod Šindrom, pa pod Pločom, pa sad je pod Crepom. Recite mi, zašto se oduvek zvala Mali odmor? Pa mali odmor, eto, je bilo da malo sedneš, da se odmoriš i da produžiš dalje. Znači putnici namernici. Putnici namernici, jeste. Moji su pre 100 godina kupili ovu kafanu i zemlju i držali sve do rata. Kad je posle rata su nacionalizovali ovu kafanu, tako da smo mi svi otišli po svetu. I svi smo se našli u Americi. Tako da sam ja zbog roditelja vratio se zbog njih. Kafanu su nam vratili. To je bilo jedno ruglo ovde napušteno. Onda sam razmišljao, došla teža vremena za Rajka, gdje će da radi, šta, i rešim da se vratim, da opremim tu kafanu i da počnemo sa radom. Svi su mi rekli da sam lud. Prvo što sam se vratio iz Amerike, drugo, svi beže u grad, a ja se vraćam ponovo u selo. Međutim, sad kažu da sam ja pametan i da je to, eto... Da ste uradili pravu stvar. Pravu stvar. Dame, šta nam lepo spremate? Danas ćemo spremati svinjski gulaš sa pireom. Ovde smo izinstali luk. Dobro. I sada ćemo dodati meso isečeno na kockice. Ništa bez svekrvine pomoći. Ništa, naravno. Imate i mlade snage. Da, mlade snage u koje se uzdamo da će nam kasnije pomagati, a sada trenutno uče. Za gulaš postoji pravilo. Koliko mesa, toliko luka. Tako je. Što više luka, onda je gulaš ukusniji. Šta još kuvate gostima? Znači sarma, gulaš, pasulj i trudimo se da stara ta jela da se otrgne zaboravu da bude na meniju i domaće, naravno, namirnice iz ovog kraja. Mi smo poznati po krompiru. E pa, gledoci, evo nas na mesto odakle je čuveni ivanjički krompir. Da, čuveni ivanjički krompir. Nalazimo se u podnožju planine Javor na 1400 metara nadmorske visine. Ovo je njiva gospodina Stevana Dojčinovića, među većim proizvođačima u ovom kraju. Kakvo blago vi ovdje imate? Pa imamo na ovom potezu 3 hektara elitnog krompira. Javor je specifičan po tome što ima dovoljno vlage svake godine i zato je ovakav rod. Zašto je baš ivanjički krompir najbolji? Pa verovatno zbog toga što manje prskamo, manje đubrimo, jer su nam parcele plodnije i gajimo sorte koje su otporne na deficit vlage. Specifičan je kraj. Nadmorska visina je pre svega. Onda da pokupimo džak 2 dok se nije razgrabio. Naravno. Stojadine, stigla je i jagnjetina na red. Ona je iz ovih krajeva. Ona je iz ovih krajeva, taman posla. Poseban ukus, posebno sve. Evo sad ćeš da dobiješ, da probaš Au, pa kakva čast. Probaj, pa ćeš da vidiš da li izgleda. Da ne hvalim samo na oko. Jes, nego... Rekao bih da se meso topi. Ma, samo da se guta. Dušice, uz gulaš mora nešto i da se umoči. Da, integralne pogačice, od helde. Da vidimo kako to pravite.
Inače sam ja učila zanat od nje, tako da je. Ja sam predala njoj posao, tako da... Da li je učenica nadmašila učiteljicu? Položila je se odlično. Ovo je heldino. I šta još stavljamo? I 2/3 belog, 1/3 integralnog brašna. Da bi se vezalo. Da, jest. Ide sol. Kvas, so. Dobro. Kvasac sam stavila. Treba sve odušno. Ne moraš. Ne. Pišem ja za recept. Šećer i so. I onda malo vode. Evo je voda. I malo ulja biš. Kako je osmišljen ugostiteljski deo Vile Angeline? U ovoj kafani uslužujemo goste pansiona, imamo sva 3 obroka i piće. Dobrodošli su i putnici namernici. Sad samo organizovane grupe turista radimo. Nema radne snage pa smo sveli to na turizam sam. Da li su nam gotovi heljeni kolačići? Gotovi. Anka kao nas. Da, ovo što smo mesili. Ovo su od helde, a ovo od praženi. Ovo je kukuruzni. I još kad ih poslužite sa sirom i kajmakom, nema ništa lepše. Servirati uz pogled na Goliju. I na mučanj, i na javor. To nema cenu. Vila Angelina decenijema usrećuje goste svojom toplinom i neverovatnom prirodom koja je okružuje. Ukoliko želite da budete jedan od njih, pogledajte informacije pred vama. Rajko, vidi se da su vam deca omiljeni gosti. Ovakvo igralište sa okolnim lepotama je njihov san. Jeste, za najmlađe goste. Imamo ove tobogane igralište. Pored nas su i školski tereni. Trenutno su u radovima jer se natkrivaju, koje koriste i naši gosti. Tako, inače ovo dole je skroz naše imanje. Tamo dole je i izvor pijaće vode. Jeste, dole na dnu livade, na početku šume imamo svoj izvor koji inače koristimo. Čista planinska voda i tako. Domaćine, da vas vidim sad. Ajde. Nemojte mnogo da me ponizite. A neću baš odmah Nisam dugo igrao. Ajde. Ja se izvinjavam. Nisam. Pa vi ste profesionalac. Nema roštiljanja. Nema. Nije loše. Evo ruke. Možemo i da vežbamo. Da, ima to za rekreaciju malo istezanje. I ovde je veličanstven pogled. Jest, sede ljudi ovde kad je kišno vreme, čitaju knjigu, uživaju u pogledu tu dok im se deca igraju, sankaju i tako. Na drumu u Kušićima je obeleženo groblje krajputaša. Da. Gostima su interesantni ovi spomenici kao deo legendarne tradicije. Jeste. To su grobovi umrlih ratnika koji svedoče nekim vremenima. I skoro su restaurirali ovih nekoliko krajputaša gde može se i pročitati koje su porodice, gde su poginuli i ostalo. Gosti rado i sednu ovde, imaju taj pogled i jedinstveno je možda i u Srbiji da se vide ovi krajputaši, tako da. Rajko, u kakav ste nas ovo raj doveli? Spektar jesenjih boja hipnotiše, a svežina vazduha nas je skroz opila. Pa jeste, kao što vidite, iza mene su uglavnom listopadna drveća, ali ima i četinara i klima stvarno pogoduje za astmatičare, bronhitis i uopšte krvnu sliku. Gosti mogu da uberu razne šumske plodove. Pa naravno, imamo i pečurke, vrganj, lisičarke i ostale. Onda imamo divlje borovnice, divlje kupine, maline. Da li ima divljači za lovni turizam?
Pa evo, upravo je danas počeo lov. Ima divljih svinja, srna, lisica, zec. A u kafanu Mali odmor stigla nam je jedna ozbiljna ekipa. Danas imamo u gostima sekciju Kušići, lovačko udruženje Čemernica, sekcija Kušići. Oni su došli na ručak jer ništa nisu ulovili. Jeste, kad ništa ne ulove, onda zakoljemo jagnjevni pras. Sa nama je i predsjednik udruženja. Ovo je predsjednik udruženja Mišo Dabović. Možete nešto da ga pitate. Dobar dan, Mišo. Dobar dan. Da pozdravim i čitavu ekipu. Gospodo, prijatno vam. Hvala. Vi ste česti gosti Malog odmora. Uvek i najčešće obavezno se tu okupljamo u toj kafani. Tu je kafa iztra, rakija po jedna samo sme. Odlazimo u lov, u povratku opet. Nešto mora se kolje, bilo prase, bilo jagnje. Rajko nam to isecka lepo, servira. Uživamo druženje, lov se svodi samo prvenstveno na druženju. I dobri domaćini. Dobri domaćini, naravno. Da upitamo nešto i lovce. Ljudi, jel ukusna jagnjetina? Možete doći da probate. Da. Ako nešto ostane, šalim se. Ostavit ćemo. Sve nam je jasno. Prijatno ljudi. I srećno sa ulovom. Hvala. Domaćine, evo, popeli smo se na vrh Javora. Da, ovo je 1400 metara nadmorske visine. Nalazimo se kod spomenika majoru Iliću i poginulim slavnim borcima u ratovima za nezavisnost Srbije 1876-7. godine. Da iskoristimo priliku da se poklonimo senima palih boraca za slobodu Srbije. Da. Neka im je večna slava. Slava im. Odavde se pruža i veličanstven pogled na okruženje. Ovo je vrh Javora, Vasilijin vrh, na 1519 metara. Dole u dolini vidimo jedan objekat sagrađen od kamena, to je nekad bila karaula ili carinarnica. Tu je bila granica između Turske carevine i Beogradskog pašaluka. Polulevo vidimo Jadovnik, Zlatar, Novu Varoš, a levo je Sjenica i Pešterska visoravan i u daljini su Crnogorske planine. Dragi naši Vidakovići, kad upoznam domaćine sa ovakvim iskustvom, prvo pomislim da ih pitam odakle su počeli da bi stigli do ovolikih godina uspešnog poslovanja. Pošto je bio veliki odliv građana iz sela, kafane ne mogu da rade, došao sam na ideju da je najbolje taj seoski turizam, jer je bilo ispitivanje, pa su pronašli da je Kušići najidealnije mesto za bronhije i te bolesti, pa sam došao i ja na ideju da bi mogao da primam goste. Imamo mi gostiju koji su po 2 meseca tu kod nas, svake godine. Domaćica Anka, da li ste sumnjali u supruga ili ste ga bodrili od starta? Pa u početku jesam, ali posle, kad se vratio iz Amerike, rešili smo to da počnemo. Oni su obećali da će tu da ostanu i tako da, eto, svim snagama smo krenuli. Da li je i vama kao mlađima to došlo prirodnom kao porodični posao? Pa jeste. Zahvaljujući angažovanju cele porodice i dece i roditelja, to je krenulo onako fino i zadovoljni smo i rezultatima. Rajko, bili ste tada mlađi. Zar vas nije privlačio odlazak u grad? Pa eto, i ja sam živio u Americi, pa se vratio i tako. A da li ima nešto u vezi sa ovim pogledom i vazduhom, ovom zemljom, korenima, da se odluči ne idemo mi nigde odavde? Pa kaže, zec gde se okoti, tu i pogine. Slikovito. Da. Dušice, koliko vama kao domaćici i ženi sa sela ovo prija? To jako prija. Mislim da može ovdje da bude potpuno ispunjen u svakom pogledu. A da ne pričamo o dobrobiti
od ovog vazduha, prirode, a na prvom mjestu odgajanje dece u ovom okruženju. Kakvi su vam planovi za budućnost? Potencijala ima za što god hoćete, ali pitanje je samo radne snage i koliko možeš to, jer sve što napravite morate da održavate i da... Zahteva dosta truda i rada. Mi se trudimo ovo što imamo sad da održimo koliko možemo porodično trenutno. Ali mislim da se sve lakše realizuje kad postoji ovakvo poštovanje i porodična ljubav. Na prvom mjestu, da. To je prvo mjesto. Da li ipak domaćice komanduju, a vi domaćini izvodite radove ili... Slušaj. Ko komanduje ovde? Da kažem, mi komandujemo sami sebe. Svak zna svoj posao. Svak zna svoj posao i ja se često nasmijem, pitaju tako, kako se slažete. Nemamo vremena, svak na svoj posao, jedini sam ja slobodan. Pa vi nemate vremena ni da se posvađate. Jest. Ako želite pravi seoski turizam, onda bi definitivno trebalo da posetite Vilu Angelinu i vidite zašto su naši domaćini među omiljenima. Broj za rezervacije je na tabli pred vama. Stigo smo i do trpeze domaćinstva Vila Angelina. Videli smo dosta toga što je danas spremano, ali Dušice, da vas zamolim da nam predstavite šta je sve izneto. Pa tu je iznet sir i kajmak isto također s ovih prostora. Zimnica je sad spremljena, paprike više vrsta, šarena salata, ajvar, naša domaća pršuta, paradajz također naš domaći, punjene paprike sa sirom i također imaju više vrsta hlebova, kroje, imaju pogačice sa tikvicom. Ajde da krenemo sa klasikom, posebno za ovaj kraj. Hlebčićem i kajmakom. Da napravim jedan kušićki sendvič. To bi bio pravi potez. Evo, ovaj ću rukom, da se mnogo ne foliramo. To je ono što sam ja mislila. Onda mi je posebno zadovoljstvo. Evo da prelomim strane sendviča. Parči za poklopac i tu sad ide mladi kajmak sa... Javora. Evo ga. Pa idemo još jedno parčence. Šta smo rekli da je ovo? Pršuta naša domaća. To ću isto prstima. Rukom, bre. Pa tu može list kačkavalja. U stvari ne. Hoću baš režanje ovog domaćeg paradajza. Aha. Kako sam ga našao, deluje baš sočno. Stojadine, jeste li videli da je neko ovako nešto uradio? Ma nisam video, bre. Sad je red i da ga probam. Jel može? Mali odmor kanape. Domaćini, ovo ne da je lepo. Znate, svi mi kao najlepše ukuse pamtimo one iz detinjstva. Tako je. Pogotovo od jela naših baka. To sam sad doživeo. To je upravo ono što mi želimo da otrgnemo od zaborava, ti ukusi. Da sad otrgnemo od zaborava i ovu kolekciju paprika. Sad im je sezona. Ova je ljuta, somborka. Hoćemo ovu malu, ali najcrveniju. Iste se sve. Au, ako je ovo manja... Čovjek snima, ti sad prosipaj. Ali je mesnata kao neki ramstik. To stoji i iduće godine isto tako. Da. Kad je planinska. Da. Meni sad nešto nije jasno. Znam da važi da su paprike najbolje dole na jugu. Oni će se verovatno uvrediti, ali ova vaša je isto odlična. Da li je moguće da se ovo desi? Do recepta. Do recepta. Ne znam šta ste joj radili, ali mogao bih samo nju da jedem do proleća. A sad sledi ispiranje i restart sa domaćom supicom. Ja joj se uvek obradujem, jer je čak i u seoskom turizmu retkost da je neko napravi. Dušice, jel mogu da vas zamolim? Naravno. To je domaća kokošija supa. Jesu i rezanci domaći? Jesu. Sami pravili? Sami. Pa vi ste me pogodili u centar mog gastronomskog živca. Volite? I još kokošija. Da. Da prvo pokažemo kako izgleda boja domaće supe, a šta tek čine domaći rezanci. Ma ovo nije supa, ovo je neki eliksir.
Da, to je upravo, što bi rekli, prirodna infuzija. Tako je. A na stolu su i druge infuzije. Anka, šta ste još izneli? Pa imamo majonestovan pasulj, prebranac, mladi krompirići sa svinjskim mesom. Oni su zapečeni. Da, pekarski, da, krompir. Da krenemo mi sa jelom koje je danas spremala Dušica, pa da je hvalimo. Naravno. I sa pireom obavezno. To sam čekao da kažete. Video sam danas gde raste na Javoru i siguran sam da je najbolji. Obično se prvo uzme zaloge gulaša pa pirea, a ja ću obrnuto. Posle koliko emisija našeg serijala, evo premijera degustacije Ivanjičkog. Ivanjički. I sa njim odmah ide kašika. Mesa. Iz gulaša. Nešto ste dodali u gulaš što nismo videli. Tajni sastojak. Znači? Ljubav. Znate kako, ja na pijaci u Beogradu kod jednog čiče što nosi šajkaču kupujem krompir iz Ivanjice. Onako, nije loš. Svašta ću da mu kažem kad ga vidim sledeći put. A da li je moguće da je ovoliko dobar? Može. Ovde imamo i mlade krompiriće. I mlade? Da, i to mora da se... U novembru. U oktobru, da. Pa hajmo i na njih. Ali nemojte mnogo i može malo rešije parče tog mesa. Eto, malo da je prošarano. To jeste. Mislim da ste uboli. Ma da, gledajte ovo. Ako je kamera stigla da uhvati. Domaćini kažu da postoje 3 agregatna stanja. Voda, gas, kako ide beše? Vazduh. A ovo je 4. agregatno stanje. Ne znam da li sam ga zaslužio. Bajadera, što bi rekli. Tako je, Dušice, bajadera agregatno stanje. Da spakujem na viljušku. Tačno, 4. agregatno stanje. I odmah ide mladi ivanjički krompir. Kako ga sada ima? Ja verujem da je mlad, ali ipak... Nema šta da veruješ, ne može drugčije da bude. Jel' tako? Pa ja. Pa da vidimo. Probaj. Ja se selim kod vas već koliko danas. Ma ovo je čudo. Izaberi samo sobu i eto. Je li mladi? Jeste mlad, ali da li je moguće da ovako sladi? Kao da ste ga šećerili. Nema šećera, ne može u krompir šećer. Ne znam. Sladak nakon. Ne, stvarno je ukus poseban. Poseban je ukus. A šta mislite kakav mi u gradu jedemo? Gde ga nalazimo? Čekate da vam neko donese. Jel? Svaka vam čast i budite svesni privilegije što ste ovde. Nešto što je mnogo lepo i kvalitetno vam je normalno. Jeste. A nešto što je loše i ružno isto je normalno. Ajde na pola da se nađemo i za takvu budućnost da nazdravimo. Živeli. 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 Domaćice, Rajko, živeli. Živeli, ja sam popila. I odmah u napad da se ne ohladi. Domaćini Vidakovići, na rastanku želim samo da vam kažem da smo danas prisustvovali demonstraciji sile seoskog turizma Srbije i da nam se uopšte ne ide od vas. Kada neko bude pisao priručnik za vođenje seoskog turizma, dovoljno je samo da dođe kod vas i samo da beleži šta radite, jer bolje od ovoga ne može. Ovoga puta neću gledaoce pozvati da vas posete, jer ako nisu to do sada shvatili, onda vam takvi gosti i ne trebaju. Ekipi i sebi želim da se što pre vidimo na zimu ili u proleće, kada priroda promeni boje, a do tada ostajte nam zdravo i veselo. Hvala. Dobro vi došli, hvala vam i da dođete uvek. Hvala na pozivu. Svako dobro. Takođe. Zdravo.